Da ćemo, ne, a veruj mi, ti ne znaš šta ću da vidiš sada. Ja ga znam. Ti ne znaš da pokažem, što znam kako ono, evo Nena, druži se. Znam kako to funkcija. Nenad je gospodin za njega, da, vjerujte dobro, mi. Dobro, Nenad je fino, djeti, ne znam. Nenad, da ne znam šta da mu radiš, on nikad neće reći da si ti kurva. Ti se jebeš za par. O tome te pričam ja. Nenad je gospodin za mladena, čušati govorim. Znači, ja sam rekla za to, advokata, A ja danas kad sam imala, da bude, ti ćeš problema imati što ako dođe. Vidi, ja to koji imam Verujem, ja sam rekla sutra. To slušaš svaki dan. A svaki dan slušam to. Svaki dan slušala to u 6 sezoni, nijednoga nisam tužila. Nijednoga tužila nisam. Da ljudi za stolom koji te ne znaju, što je tako za tebe. Pa sam mislim koji me zna i zna da to nije tako. I sad on mene to priča o tome. I ja više ne ću da cijela 6 sezona se vrtala oko toga. Znaš šta? Rekao ti je kao Idi tamo jebi se za pare. Direktno. Idi tamo jebi se za pare, ajde peš nešto da ti ne rebaš za pare. Bukvalno ti gađa me djeca. Znaš ko imam to, imam milijon dinara za to, sigurno milijon. Sutra ću razgo, imam razgo za advokata. Pa što imaš od toga? Brate, tebe će psihička sjeba. Imam, mene baš briga. Kako? Mene ne može više psihička sjeba, što je više da se sjeba. Ne može. Znači ne može, ne mogu samo s meni da vam pričam. I da ja dobijem svaki dan po 1000 eura dnevno. Znaš ti koliko psihički moraš iskreno sad da budeš sjeban, da ti... Budeš sa njim u vezi? Da, ne, to. Da ti prećutiš ja sam... ono sa što je se dogodilo. Ti ne znaš da meni to radi. Ja bi uzela nož. Ti ne znaš sve okrenula i otišla. Znaš ko bi se okrenula i otišla? Ja bi uzela nož i zvodila. Da te vrem, kaži mi pa svoj koja znaš za par, ali treba jem se za par, budi kurva. Da li bi se okrenula i otišla? Izvala advokata? Ne. Nego bi je vala sve tako. Ja sam okrenula. Šta sam da sviješ kod nas? Ima ko što da viš. Pa to ti kažem. Nego... I advokat je ostalo da ne pričam. Ne, nego to ne pričam. Nego... Izašla sam i samo sam prišla pošto ovo... Okej, sam sad imala i vidim... Što rekao mladen, šta bi? Sam sam ovako rekao, kažem šta? Oni ne zna šta uradi idiot, on su želi se posjeća. Razumiješ, ja rekao. Kad mu stigne tužbu, pa će se sjeti. Ma ne bi, tako je rekao. I onda mi naravno Nenad govori kao, nemoj ljubavi kao, ajde idi, znaš. Pošto si petlaš, pitan da samo nešto. A mi Marko cijelo vrijeme govori, stani između njih, stani između njih. Ja kažem da je tvoje društvo, nestaneš ti. Da, on neće stane. On meni cijelo vrijeme govori, stani između njih. I meni ja kažem, nemoj veli da te veli poslijem za Nikšić. I veli nemoj te li poslijem za Nikšić, ja ga gledam liku Bogužajde. Pa vidi, ja bi mogla stati jednom kad bi ne, znaš kako, pa to, ne daj Bože, da krenu da budu gre nešto, ja sam sto puta... Ma ne može on to meni, ne može, krenu da govore, ne može, ne može se petljam između njih dvoje, ne, ja sam rekla, kad bi krenuo fizički, ja bi stala, normalno, bi stala žensko u tom uvijek. Jer bi ja stala svakako sam takva, kad bi mene nešto udario, jer sam stala između vas. Ovo je tužba. Verujem, samo da to volim što je. Da, pa. Verujem,